Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jednačinu 9 na x jednako 3x plus 12. Očigledno ovde imamo jednačinu gde imamo različite osnove. Imamo osnovu 9 i osnovu 3. Da bismo nastavili dalje sa rešavanjem ove jednačine, potrebno je da ih dovedemo na istu osnovu. Moramo da transformišemo ovu devetku. 9 možemo napišemo kao 3 puta 3, odnosno 3 na kvadrat, pa će to dalje biti jednako 3 na 2 pa na x je 3x plus 12. E sad pomnožimo ovu dvojku i x i dobijemo da je 3 na 2x jednako 3 na x plus 12. Sada ovde možemo da uvedemo smenu, gde će nam 3 na x biti jednako nekom novom slovu t. Drugim rečima, dobit ćemo da je 3 na 2x jednako t na kvadrat. Znači, ovo će nam biti smena. Kasnije ćemo tu smenu da vratimo. I šta dobijemo umjesto 3 na 2x? Pisat ćemo t na kvadrat, da je jednako umjesto 3 na x. Rekli smo, pisat ćemo da je to t i ovo plus 12 prepišemo. I sad ćemo sve da prebacimo sa leve strane. Znači imat ćemo t na kvadrat, ovo t kad prebacimo sa leve strane postaje minus t, plus 12 kada prebacimo postaje minus 12 i to je jednako nuli. I sad rešavamo ovu kvadratnu jednačinu, dakle imat ćemo t 1, 2 je jednako 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat je 1 plus 4 puta a puta c, to će biti 4 puta 1 puta 12, to je 48 kroz 2, odnosno kroz 2. T1, 2 će biti jednako 1 plus minus koren iz 1 plus 48, to je 49, koren iz 49 je 7, pa kroz 2. Dakle, imat ćemo da je prvo rešenje 1 plus 7, to će biti 8, pa kroz 2, a drugo rešenje će biti 1 minus 7, to je minus 6, pa kroz 2. Drugim rečima, prvo rešenje će biti, možemo skratiti 8 i 2 sa 2, ovde će biti 1, ovde 4, dakle prvo rešenje je 4, a drugo rešenje ćemo dobiti isto skraćivanjem sa 2, da je jednako minus 3. I sada kada smo dobili koliko je t1 i koliko je t2, onda ćemo da vratimo smenu nazad, dakle naša smena je bila da je 3x jednako t. To vraćamo pa ćemo imati da je 3 na x jednako, umjesto t pišemo četvorku, to je ovo naše prvo rešenje, ili 3 na x će biti jednako minus 3. Ajmo prvo se posvetimo ovom drugom rešenju što smo dobili 3 na x jednako minus 3. Kad imamo trojku i kada je podižemo na bilo koji stepen, recimo 3 na kvadrat ili 3 na treći ili 3 na peti, uvek očekujemo pozitivan broj. Čak i ako je gore u eksponentu negativan broj, recimo da je bilo 3 na minus 2, opet će kao rezultat biti pozitivan broj, će to biti 1 kroz 3 na kvadrat, a to je 1 devetina. Dakle, ovo da je 3 na x jednako negativnom broju je nemoguće, dakle nemamo rešenje ovde. Ovo, da kažemo, nije rešenje. Jedino što može da bude rešenje da je 3 na x jednako 4. Dakle, fokusirat ćemo se da rešimo to. E sad, da bismo izgubili ovu trojku, da bi ostalo samo x, moramo bukvalno to x koje je gore u eksponentu da ga spustimo dole. To jedino možemo da uradimo tako što logaritmujemo levu i desnu stranu da nam se pojave, dakle, logaritmi i sa leve i sa desne strane. Međutim, za koju osnovu? S obzirom da je ovde osnova 3 i želimo da izgubimo tu osnovu, mi ćemo staviti da je osnova 3. I šta se ovde dešava? Ovde se dešava da ovo x možemo da izbacimo ovako ispred logaritma. Znači imat ćemo da je to x logaritam broja 3 za osnovu 3, da je jednako logaritmu broja 4 za osnovu 3. Logaritam broja 3 za osnovu 3 je 1, pa će to dalje biti jednako logaritmu broja 4 za osnovu 3. I time smo dobili rešenje ovog našeg zadatka. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.